17 sati i 58 minuta. Samo da se obratim svojoj porodici, da iskoristim priliku, pošto nisam uspela da idem kod Justina, nisam stigla, eto, sutra mi je rođendan. Ako su u mogućnosti da mi pošalju nešto za rođendan, nek pošalju, ako ne, nek su živi i zdravi, uopšte se ne ljutim na njih. I hoću još nešto da kažem, ne mogu da izgovorim rečenicu "svi ste pozvani", jer niste svi pozvani, zato što oni koji su mi uvredili porodice nisu apsolutno pozvani. Ja sam ti psovao sve po spisku. Stani, Boro! Ti meni, ja ću doći na rođendan. Pa to je tvoj obraz. Stani malo, Boro! Ali neću da jedem ništa, ali ću doći na rođendan. Pa ne moram, to je tvoj obraz. Stani malo. Jer ono nije tvoje. Pa dobro. Ne možda zabraniš meni da ne volim u realitiju. I mogu da ti sve prospim i bacim s rođendan. Zašto si bez obraza? Pa ne možete tako, ljudi, Boro, ne može baš tako, majka. Pa primjer ti kažem, neće. To je opet poslao neko. E sad ovako, Ana, sad si bezobrazna, sad to se tako ne radi kako ti radiš, Ana, moram da ti kažem, to se tako ne radi. Dobro, ja tako osjećam i to je to. Kada ti ja kažem nešto, a ti kažeš da, u pravu si. U pravu si. Ja sam joj rekao, kada je rekla, postavila mi je pitanje, da li da kažem ljudima da ne dođu na rođendan oni koji su mi vrijeđali porodicu. Ja sam rekao, isti ti koji je samo malo, Ana, Ana samo malo, isti ti koji su tebi vrijeđali porodicu, si dali cigaru. Ne, ti dozvoliš da pođeš da uzmeš cigaretu kod osobe koja ti vrijeđa porodicu, a bila si na njihov rođendan, ne možeš da, možeš, ali nije fair da kažeš nemoj doći na moj rođendan. To se kaže, na moj rođendan su svi pozvani, a ako sada vi imate obraza ili nemate obraza da dođete, to je vaš obraz. A kad smo u pravu, ćutiš, pokriješ se ušima i sjediš, jebo. Neću da sedim na nešto što... Pa treba da... Pa neću, evo. Pa blamiraj se, pa budi budaleti da blamiraj se. Evo, ja se blamiram, ja se blamiram. Ne blamiraj se ti ne. Pa blamiraj se, dobro, evo ja se. Ja je volim za to pričam, da je neko drugi pustio da se blamiram. Da je bio srednji budžet, prodala bi i mamu, i tatu, i batu, i sve. Pa to ti možda, to ti. Pa to ti. To ti prodaješ. Što nisi ovo na početku sastanka rekla i tražila? E, pa evo pitam vlad, da li sad ili stavo? A što si ga onda pitala šta da pričaš, da to uradiš? Da ti tako nešto uradiš. A, evo sad ću ti kažem. Znači, glupo mi je bilo, glupo mi je bilo. Pa to ti prodaješ, čoveče. Pa ti prodaješ, hoću da ti vratim moje pare. Hoću da ti vratim pare. Hoću da ti vratim. Koliki će budžet biti? Pa to ti možda pričaš sad da mene preklapaš. Evo ja ti kažem da ne možda me preklapaš. Da sam ja čekala budžet. Dečko, dečko, ti nisi bio u planu. I prodala mamu, tatu i batu za jednu cigaru. Ti nisi bio u planu za moj rođendan. I pre dve nedelje. Tako da, pričalo se o tome. Ispred, sedeli smo Zova, Vladimir, Dragana i ja. I rekli smo da nećete doći na moj rođendan. 18:21. Dragi gledalci, Marko Đedović je tako poveran da ovo niste videli u životu. Jer on je jedna osoba van stola, a druga osoba je za stolom. Tako da, Đedoviću, tako, ne tučeš u žene, tako, srce moje, ti znaš da to nije istina, pa je... Sad će bratanci u školu ti idu i kažu da im je tetka selska kurvica. Nemoj da mi pominješ bratance, da ti nije palo na pamet. Sve, pa njima će u školu da kažu da im je tetka selska kurvica. Rekao, nisi čuo, će ti b***** Evo, pusti me, još jednom mi pomeni bratance. Oni će u školu da idu. Evo, glavuđu tu tvoju sordinu ću ti otvoriti. I da im pričaju da im je tetka čokomoko snajka. Još jednom mi pomeni bratance. Evo, sad sam rekao. Ču ti kelu. Si me čuo? Još jednom! Još jednom mi pomeni, bratanče! Jemu pič! Neću smirim! Neću plaćem! Četiri puta na temu demu i še tu! Neću smirim! Neću! Neću smirim! Jemu pič! Jemu pič! Tako je! Tako je! Neću smirim! Neću smirim! Plaći! Jemu pič! Jemu pič! Ne, boli me ovo! Plaći, plaći, treba da plaćeš ovo, šiseljak. 18:56. Kaže, Matora, sada je postoji spisak. Pet ljudi, između ostalog smo ja, Tara, Đedović, da ti kažem nešto. Ja se za kolače i parče mesa ne prodajem, stvarno. Za razliku od tebe koja uzimaš garderobu od ljudi koje ti prozivaš. Mi tebe ne prozivamo, a ona je na tvoj rođendan odšla nebi. Izvini, sad ću za garderobu da ti odgovorim odmah. Evo, odmah ću ti garderobu. Ti prvi ljudi. Rovariš ljudima po garderobe.
ti prva uzimaš od svakoga. Ja s kojom skidem garderobu, to je Dragana i Sanja. Nisa kim je ukoliko tražim svoje stvari. Da, da, ukoliko tražim svoje stvari. A ti šta radiš po garderoberima? Najteša, a tebe ukljela za žurkovi. Majke, što bi morala poduzimati da verima. Ako tražim svoje stvari, tad rovari. 18:57. Te pitam gdje su paštete, znam koliko smo pašteta imali. Ti kažeš, nije, nema šanse da smo toliko pašteta imali. Tri paštete nestale. Nisu tri, jednu sam odala. Je, ne tri, ne jednu tri, ja ti kažem tri. Ja znam da sam ja sad vremena prije otišla pogledati tri paštete. Tri. I ti onda mene lažeš, kao ja sam ih pojao. Ti si lažljivac i tu je kraj. Znači, ti si lažljivac i ti ćeš cijeli život lagati. Ti meni sreš što sam manje Twix dao. Kako da tebi istinu? Kažu, tebi je Twix problem, da. Ja tebi nisam srala. Ne, ne, ja tebi za to nisam srala. Ja tebi nisam srala. Dobro ti je rekao. Tomo koji ti je rekao da si kurva, njemu daš p***. Tomić koji te vređe, njemu daš. Što te, mene, Tomić mene pod brojan, Tomić mene ne vređa. Ne, ali ti je rekao sve u prenesenom značenju isto. Ne, on me nije izvređao, on je meni rekao o stvari koje sam ja ovdje napravila. To vređanje nije, razumiješ? 19:11. Ne možeš ovo da radiš od sebe. Što ovo radiš? Ajde recimo, samo mi objasni zbog čega, koja ti je poenta? Koja je poenta? Zašto? Zbog čega zašto ovo me pitaš? Zašto? Da svaki put završiš sa plačom. Zbog čega? Zato što bi pomenuo bratance. A ti njemu sad majku je... Oj, on je meni majku, šta mi dira decu? Svaki put sa čovjekom završiš da plačeš i ti opet se svađaš s njim. Hvala na malom budžetu, živ bio svako dobro. Pa nisam mu ništa ni rekao za budžet. Ali počela si priču, počela si nervozu, znači mene ne, ja sam ti rekao kako s njim da se ponašaš. Ja sam ti lijepo objasnio, rekao sam ti. Recite, svi su dobrodošli, a sutra kad dođu... Dobro, trebala sam tako da kažem. Ne znam, osjetila sam trebala da kažem uzero, otko znam. Meni nisi jasna, majke moje, svaki put je do suza dovede. Treba li ti to? Treba li tvoji da te gledaju? Brate, shvati da sa njim ne možeš da se svađaš ti i završiš priču, kažeš hvala lijepo, doviđenja. Hvala, sve najbolje ti želim. Što će ti ovo? Ajme objasni što će ti ovo s njim. Ti dođe si to situacija da ti sad njemu psuješ majku. I onda će oni da kažu, evo psova si ti njemu majku, možda ti pričaš šta hoće. Ja na njemu nisam nikad psovao porodicu. Tako i ne dozvoljavam da on meni psuje. Majka mu stara Ana, pa jel moguće da si toliko da nisi napredovala, ma nisi minutna, ma ništa ne znam. Jebote život. Moramo stvarno odmah na samom startu pohvalimo našu organizatorku koja večeras daje krv, suze, znoj i ulaže nevjerovatan trud. Da, ja sam inače oduševljen njom iz više razloga, jer ona je osoba koja ne čuje najbolje, a radi posao organizatorke i to mi je a radi sjajno. Evo, kao što ste vidjeli večeras, to sve na svom mjestu, brad, ja ne bi ništa dodao. Druž, čak smo i mi na svom mjestu, znači ja nisam se pomerio svoje fotelje, a to je između ostalog njen deo posla, da ona mene vija, ako ja odem negde tamo, pa skrenem, da ona kaže, kao, vrati se, alo, maš još minut, sve, vrati sve se, raz... ja nisam mrdno, druž. Ponavljamo. Tijana iPhone i Mimi Oro su privedene, uhapšene i to, znači, ustani Srbijo, najbolje nam odvode, nemoj da se zjebao. Treba da kažemo još jednu stvar, 0677-300-300, prijavite se da učestvujete u kvizu koji sledi pred sam kraj emisije. Nataša se naoštrila, to je Kendijeva takmičarka. Opasna je. Ja čekam nekoga, ono moje, znate šta volim, znači, ako ne zna, onda bar da bude nenormalan. Eto. Dobro, ali ja isto volim kad su oba takmičara da znaju, vjeruj mi. Jest, lepše. Volim kad te pobjedim, kad je ali kad je... Ja sinoć sam se oduševio, brat, sinoć je bilo ono, brate... Wow, brate, vjeruj mi, prepao sam se bio. Tako da je to dosta zanimljivo i ovaj, čekamo vas naravno u kvizu također. Film da se glasa, da se to... Sad ću vam reći kako da glasate, međutim, film je večeras izglasan. Film su Osvetnici, ali za neke koji nas prvi put gledaju i sad recimo kao šta ovaj priča zrde glasa, kako onda glasam za film. Ono sa Stalloneom i to. Ono, Stallone, Statham, bez tata... Ono, da, svi oni na jednom mjestu kao... Da, to ili Avengersi kao Osvetnici. Nisam sigurno. Moram provjerim to. Nisam, moram da provjerim. Osvetnici, šta je problem? A ne, ono, nisu Osvetnici. U stvari, jesu isto se zove Osvetnici. Osvetnici? Da. Avengers ti je Osveta, a imaš i ove The Expendables, a njih smo mi preveli kao Osvetnici. Kao Osvetnici. Razumiješ?
pravu si. Ja mislim. Sad ću da vidim. Ajde dok ti pričaš kako se glasa, ja ulazim na Red TV. Znači, ovako glasate. Uđete na Instagram Red TV-a, piše redtv.rs. Uđete tu, imate 5 ponuđenih filmova, lajkujete koji vam se sviđa, nije bitno koji je po redu, njega. I njega gledate odmah nakon naše emisije u 23 časa. Vi ste taj film izabrali i on će ići. Jesi saznao koji su osvetnici u pitanju? Ni jedni ni drugi. Ni jedni ni drugi? Da. A to ti je kad nismo upućeni u materiju. Ali zato... Pazi ovo, kao što je dobra neizvesnost, kada je kviz u pitanju, tako je neizvesno bilo i u glasanju za film. 9450 glasova osvojili su osvetnici i to je možda čak i bolji film od ova dva koji smo naveli. Ovaj koji ćemo večeras gledati odmah nakon naše emisije. A 9424 Harry Potter i relikvije smrti, prvi deo. Maturi. 26 glasova razlike. Ne, ja sam fan Gospodara prstenova, pa onda ja volim kad izgubi Harry Potter. Ovo nisam radio do sada, ali ja moram da lobiram. Braćo, pričali smo o ovome. Sutra u ponudi od 11 sati nakon naše emisije film Contagion ili ti Zaraza. To je ono što smo vam pričali. Film iz 2011. godine, praktično prezentacija koronavirusa. A da, znači, pričao si mi, još ga nisam odmah, znam. Evo, sutra u 11 sati možete gledati Contagion se zove. Zaraza, žuti ovaj, žuta priča. Klikćite tamo, sutra gledamo to, ovaj posle emisije, upravo taj film. To je to. Eto. Super, Iška. Ja sve rekao. Ništa, ne bi ni ja ništa više dodao. Zovete nas, javljaju nam, ali uključit ćemo vas vjerovatno nakon sljedećeg pregleda. Da, najde ga odladam brzo. Morali smo da iskuliramo, zvao iz Brazila neko. Da, zvao iz Brazila. Ali dugo živi u Brazilu, naš je čovjek, ali dugo živi u Brazilu i mnogo mu ga daje po samoglasnicima. Žmundoš ga je vano. Žimihao, furnjao, turnjihao. Ne može, brate. I onda ne razumemo. Sad, da li je bio iz Brazila? Ili je bio iz nekog Brazila kao lokala, pa isto se tada malo ono žmundo živo, isto ko, ali nismo sigurni. Samo da nije iz pesme Baby Doll. Naprimjer. Naprimjer. Baby Doll. Tad bi baš bio nerazumljiv. Brazil.